O sadržaju konzumacije Renovato sokova mi smo razgovarali sa idejnim tvorcem Jelenom Tomašević. Svako od nas zna šta voli, šta ne voli, šta mu prije ili šta mu ne prije. To je stvarno od ključne važnosti. To je ono što ja stalno govorim ljudima koji dolaze na detoksikaciju kod nas. Šta volite da jedete? Šta ne volite da jedete? Da li imate neki problem sa varenjem, recimo sa cveklom? Mnogo ljudi ne voli cveklu danas, ali ja tu cveklu, recimo, prilagođavam tako što joj stavljam mnogo više aronije, što u nju stavljam nanu. Tako da ta cvekla više nema taj opor ukus. Ja jesam idejni tvorac raznih sokova. Ja do sada imam preko 400 svojih sokova koje sam napravila. Poenta je da taj odnos voća i povrća bude u balansu. Da nema previše voća, da nema previše ni povrća. A svaki sok koji sam napravila ima najmanje 6, pa čak i do 10 različitih komponenti. Recimo, ima taj jutarnji proteinski sok koji moja porodica najviše voli. Gde ide banana, koji je dobar protein i lako se probavlja zato što ga ujutru koristimo, pa dodam ovsenu pahuljicu, pa kokosovu vodu, pa kokosov puter, pa u sve to neku ovsene pahuljice, malo jogurta, da li sojinog recimo, ja njega preporučujem zato što je dobar, i obavezno protein, organski, biljni, koji u stvari su ključ celog tog soka, a posebno za taj početak jutra. Kada to sve lepo izmiksate, možete da dodate još nekog sezonskog voća. Taj sok je stvarno ključan za početak dana. U našem programu, u Renovato programu, stoji 6 sokova. Upravo iz tog razloga i pokrivamo ceo dan. Ti sokovi su puni vitamina, minerala i enzima. Ti enzimi su u stvari jako važni za čovekov organizam, jer su oni zaduženi za regeneraciju našeg tela, za obnavljanje naših ćelija. I ti sokovi moraju da budu sveži svakoga dana. Tako da, tih 6 sokova pokriva dan da niko, ni muškarac od 120, niti žena od 60 kg ne mogu biti gladni, zato što iz njih ne izvlačimo tečnost, nego ih cele pakujemo unutra. Kada vi popijete pola litra soka koji je ozbiljno gust, on zamenjuje bukvalno potaž po gustini, znači ne možemo biti gladni. A ono što je najvažnije, imamo paletu različitih unutra proizvoda. I ti proizvodi u stvari daju nama ključ cele priče, jer se u svaki sok mogu dodati i organski suplementi, biljni suplementi koji stvarno zamenjuju razno razne lekove danas na svetu.